te rade to broj telefona na koju mogu ljudi da se obrate u vezi slavlja. Ja mislim da su jedno slavlje s budom već pogodili sad jednu lovačku zabavu, ali u svakom slučaju kažite broj telefona. Broj telefona to je šef Rade, kome mogu da se svi obrate, 060-336-3050. 060-336-3050. Hvala vam puno. Još jednom želim vam srećan put. Eto tako, poštovani gledalci, nadamo se da ste uživali u ovoj 109. emisiji ili 109. izdanju Muzike za dušu. Da se zahvalimo Skupštini opštine Rača, kompaniji VU, Gana Stilo Butiku i izvemnoj radičkoj zadruzi Agro Rača. Naravno, mom dragom prijatelju Budi, Niđi i ovom novom detetu ovde. A Vujče je bio moralna podrška ovde se nam. Još jednom želimo laku noć i prijatno, da ste živi i zdravi, sanjajte one koji vam se sviđaju, a mi ćemo već nekako da se snađemo. Idući četvrtak, 21 sat, još jedna lepa emisija, još jedno izdanje, do tada na pravom ste mestu, na mestu VU televizije. Za kraj, ovaj prefantastični orkestar Bingo, jedno lepo kolo, a mi se vidimo idući četvrtak. Laku noć.